Palanački rukometni klub Lavići 026 polako se priprema za početak sezone krajem septembra meseca, a takmiče se u Ligi mlađih kategorija Centralne Srbije i Kosova i Metohije. Tokom letnjih meseci održane su i brojne aktivnosti, kampovi, pripremne utakmice, ali i učešće na određenim manifestacijama, takmičenjima, pa kako je sve to izgledalo tokom leta, šta ih očekuje u narednom periodu. Razgovorom sa Zlatanom Krstićem, trenerom rukometnog kluba Lavići 026, jednim od trenera. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu i bolje vas našao. Evo, ja sam rekla da vas krajem septembra meseca očekuje početak sezone. Do tada bit će još aktivnosti, ali ste na neki način stalno bili u formi tokom čitavog leta. Tako je, posle završetka jedne uspešne sezone imali smo jednu kratku pauzu. Zatim smo u avgustu imali kamp na Zlatiboru, odnosno tačnije u Rožanstvo, Bela Breza, to je dečje odmaralište, 7 dana, bilo je oko 50-ak dece raznih generacija na kampu, koji na kampu uvek se određene stvari rade, malo je bilo na kondiciji, malo više na tehnici, tako da smo radili ono što je potrebno deci da nauče za taj period, koliko može da se nauči za taj period. Uglavnom su bila sve naša deca i dobro smo prošli, bilo je lepo, ugostili su nas i samo Rožanstvo i Bela Breza za takve stvari mnogo lepo. Jeste da nema teren trenutno za rukomet, ali eto što kaže čovjek, uvek se snalazi i napravi ono što mu je potrebno. Posle kampa nastavili smo sa treninzima u gimnaziji na otvorenim terenima, normalno kad nam je vreme dozvolilo. Generacijski smo izrasli u neke generacije koje uglavnom igraju veliki rukomet i najmlađa generacija nam je 13-14, to je njih 10-ak dečaka i devojčica što imamo, to su mini rukomet i oni nemaju problema što se kaže terena, a već 10-11 i gore starije devojčice i dečaci već postoji veliki problem oko terena, veličine terena. Znate i sami da mi svake godine lepo sarađujemo sa Olgom Miloševićem i sa osnovnom školom, pardon, i imamo termine, zadovoljni smo, lepo se radi, fino je, kao što sami znate. Trenutno smo prijavili za Ligu mlađih kategorija koju ste naveli, Centralne Srbije i Kosova i Metohije, 2010. generacije 11. i mlađi dečaci i dečaci 2008. Evo zašto smo se odlučili, to je jedan deo, znate kako kad radite sa više generacija, onda vam se pojavi veći broj nekih dečaka i devojčica u tom uzrastu, šta je znam, 8, 9 i tako dalje. Ove godine smo odlučili to, nadamo se da nismo pogrešili, jer ih imamo najviše i planiramo da to uzdignemo do nekog nivoa, pa eto za jedno dve godine da pokažemo pravi rezultat. Za sad se pravi takmičenje, probat ćemo normalno, spremamo se, naročito sa 2010. Tu nam je malo jača generacija, odnosno više 2011. nego 10. Ali mislimo da možemo da lepo izguramo ovu sezonu što se toga tiče u Ligi mlađih kategorija. Što se tiče starih devojčica i dečaka, oni su došli do tog nivoa da već mogu da igraju seniorske, pa smo na molbu mnogih okolnih klubova, devojčice su otišle, njih mislim da je 5 ili 6 devojčica, pozajmili smo Požarevcu i oni igraju prvu ligu za žensku rukometnu ekipu Požarevca. Oni su zadovoljni, što je nama bitno, znači da je dobar rad bio, za sad je tako, pa ćemo da vidimo. Nadamo se da će jednog dana imati razumevanje i ovde u Smederevskoj Palanci prema rukometu, pa će nam dozvoliti da i mi napravimo jednu seniorsku ekipu, da možemo da uđemo u halu i da probamo i mi da napravimo nešto, bar jedno, dve, tri godine, pa ćemo da vidimo dalje šta i kako. Koliko ih imate sad u klubu? Koliko dece je sad u klubu? Pa znate kako, sa decom je najveći problem. Odlaze, dolaze, deca menjaju sportove, što je normalno.
Tako da uvek se kreće tu neki prosek je od 50-ak do 60-ak deteta, bude 100 devojčica, 100 dečaka. Mi smo zadovoljni, jeste malo problem s prostorom i sve, ali eto nekako smo napravili normalno svaki termin nam je za neku generaciju. Obično spajamo dve generacije, mislimo da je to najbolje kombinacija, za veći razmak je malo teže raditi i spojiti, sve znam, 3-4 godine razlike u tim generacijama. I to dosta dobro funkcioniše. Još uvek radimo napolje, kad god je lepo, tu nam izlaze u susret i ljudi koji nam upale svetla, reflektore, pa malo možemo i duže da radimo. Direktorka nam dozvoljava da koristimo te terene gimnazije, hvala svima, to je nama mnogo znači. Nadamo se da će jednog trenutka da nam izađu u susret i stvarno stalno spominjem, ali eto moram i u hali, makar i vikendom, samo da dobijemo, jer stvarno je problem, rukomet ne može da igra na malim terenima, kao što je košarka, kao što je odbojka, kao što su ostale borilačke veštine i šta ti ja znam. Traži jednostavno teren 20 puta 40 i to je veliki problem. Moja deca kad sutra dan izađu na veliki teren da igraju, oni se skrate i ne mogu da pokažu ono, tako je, ne mogu da pokažu ono pravo, ono znanje njihovo koje znaju, nego ono na kratko, nažalost, tako je. Moram da se pohvalimo kao rukometni klub, mi, Aleksandar Jovanović i ja radimo odavno, stvarno već duži period i ima za nama mnogo generacija, evo sad ovo zadnje, znači ovaj naš klub što smo skorije napravili, imamo dosta talenata, i traže nam se deca, pitaju nas, traže, jel možda, ako mi nećemo, jel možemo mi da ih uzmemo i tako dalje. Naša preporuka je uvek deci da ako kod nas ne može da se igra, da idu u klub taj, da nastave da treniraju, da nastave da napreduju, ako mogu i školu da upišu, i to je dobro. Da se pohvalimo, dva golmana su nam otišla što više zbog škole, ali i zbog eto i rukometa, jedan je u Kragujevcu, jedan je u Kostolcu, što smo zadovoljni treneri njihovi, mi zadovoljni, znači da postoje neki dobar rad. Vašim radom koji ste napravili sa decom. E sad, rekla sam da ste tokom leta i zapravo u pauzi kada započnu takmičenja, održavaju se i određeni turniri. Trofej Smedereva, postigli ste izuzetan uspeh, da se malo pohvalite. Jako je, pa znate kako, ajde moram samo na kratko. Mi imamo cilj i naš zadatak da napravimo igrača, kako napraviti, odnosno saradnja sa, normalno, deca, roditelji i da napravimo da sutra dan može da igra za neku jaču, bolju ekipu, da ima boljih uslova i da pokaže ono znanje koje smo mi napravili, odnosno što kaže od A do Š kad učiš, pa učiš one početne stvari. Naravno, da se pohvalimo, generacija 2009 je napravila iznenađenje, da vam kažem, pobediti jedan Paris Saint-Germain, pobediti jedan Porto iz Portugala, nije mala stvar. Nažalost, izgubiš od domaćina, ali domaćin ko domaćin uvek se spremi u svemu, tako da treće mesto na tako velikom prestižnom turniru gde je 100 ekipa, preko 1500 deteta, igrača i ostalih trenera, šta ja znam. I nažalost, meni je mnogo krivo za generaciju 2011, to igrali su mini rukomet koji su imali šansu da osvoje srebro. U zadnjoj utakmici izgubili od Mađara, malo isforsiranih, malo, ali dobro, to je normalno i jednostavno, to je sport, preko toga se prolazi. Deca su na neki način osetila kako i drugi igraju, kako se igraju u drugim zemljama taj mini rukomet, dakle, eto, i to je na neki način sudar dve generacije iz različitih zemalja, pa eto, jedno novo iskustvo za svu decu, a i za vas, pretpostavljam,
kao trenere. Jeste, jeste. Ima mnogo da se nauči, što je najbitnije, i meni je mnogo drago što su deca shvatila to. I dosta su se i združili sa tom decom i pričali, hvala Bogu, svi znaju dobro engleski, hvala profesorima što ih uče, ja sam nažalost loša tim, ali bar oni znaju i dobra uporno, komunikacija odlična, imalo je šta da se vidi, mnogo lepih ekipa, dobra tehnika, dobar rad sa trenerima. Nažalost, ja stalno kažem, žao mi je što nemamo financije da mi možemo da uzvratimo pa da odemo u te zemlje, da možemo da odemo tek i tamo se vidi još, verovatno, još bolje, još više. Ali budite optimiste ipak. Da se nauči nešto. Ba dobro, nismo ni mi baš mnogo, da se ne, jednostavno i sami naši rezultati pokazuju da je ipak i naš rad u Srbiji dosta dobar i dosta jak. Stvarno gospodin Martić to već godinama pravi i drži do nivoa, stvarno je predivno. Sva zabava, sve to je jedna ceremonija koja se nema, retko viđa u Srbiji stvarno, tako da je mi smo svake godine od početka tu, uvek smo dolazimo sa nekim nagradama, trećim, prvim, drugim, ali uglavnom bar jedna generacija dobi. Išli smo sa tri generacije, išle su devojčice 2006, dečaci 2009 i dečaci 2011 mini rukomet i dečaci 2010, pardon, znači četiri generacije smo vodili. Deseto smo ove godine išli baš da učimo. Prvi put smo izašli na veliki teren i malo je bilo muke, ali smo lepo naučili i nadam se da ćemo to sada pokažemo na u takmičenju Ligi mlađih kategorija. E sad, kad govorimo o toj Ligi mlađih kategorija Centralne Srbije i Kosova i Metohije, da kažemo zapravo ko učestvuje, koje su to ekipe i šta vi očekujete od same sezone koje je pred vama? Pa evo, nadamo se da će da krene krajem, to bi trebalo 24. 25. septembra da krene, normalno da bude sve kako treba. Pa to je, kako sad ja da nabrajam sve, kreće se uvek od regiona, znači uži krug ovde, šta ja znam, Požarevac, Smederevo, Ćuprija, Paraćin, Kragujevac, mi, Aranđelovac i taj deo. E sad, možda sam malo i prešao u druge regione, ali jednostavno to bude nekih 5 do 6 ekipa. Prve dve plasirane ekipe igraju što se tiče cele centralne Srbije, znači iz ovog regiona dve ekipe, iz regiona Šumadijskog, Pomoravskog, Kosovskog, šta ja znam, po dve ekipe najbolje. Napravi se super liga, onda se igra opet svi između sebe, dvokružno se igra, znači igramo kao da smo jednom domaćini, jednom, ali se igra uglavnom turnirski. Znači kad se ode da se igra negde, igraju se obavezno dve utakmice i tako se igra svake druge nedelje. Dug je period, mnogo košta, nažalost, koji sve podignuto se cene, malo, zato i kažem pitanje šta će da bude, jer je malo su se klubovi pobunili, i nadam se da će biti, iako je sve to jer greota je da deca ne odigraju, da nemaju takmičenje u ove godine zbog nekih stvari. Mislim da ćemo nekako izgurati finansijski normalno s pomoć koji uvek roditelja, nešto što smo dobili sredstva od opštine, tako da ćemo da probamo da to izguramo kako treba i da... I da budete u te dve ekipe, je li tako? Tako je. Cilj je to. Cilj je, da. Jednostavno da deca opet, kažem, vide, da nauče i da pokažu sve što znaju, normalno. I nadamo se što da ne. Zašto da ne, kad da pokažemo što smo naučili kod vas. Uvek, zato igramo, nadamo se uvek da budemo prvi, to nema to. I ono što moram da vas pitam, nekako u početkom školske godine kreću upisi u škole i sve ono, razne sekcije aktivnosti, da li je kod vas bilo onih novih članova i mogu li i dalje da se priključe vašem klubu? Evo ovako, moram da se pohvalim, stvarno, rekao sam, mali prostor i sve, malo termina, malo svega,
dosta dece. Ali imate 56 dece, jel' tako? Tako je, nije to baš mala, naravno, upisujemo uvijek, skoro smo izbacili naš flyer na ovim mrežama, utorkom i četvrtkom od 7:30, Olga Milošević, tad su mini rukometaši tamo na treningu, možda da dođete, izvolite, pogledajte, probajte, mjesec dana je besplatno, kad god da dođete, znači tih prvih mjesec dana je da dete se upozna, tako smo nešto odlučili jer smatramo da svako dete treba da proba, da vidi, pa će da odluči, hoće ili neće. Nadamo, za sad je bilo uglavnom su dolazili, tako je. I što nam je najviše drago, bez ikakvih poziva, deca i dalje dolaze. Verovatno priča, znate i sami kako deca su društvo, vuku jedan drugog i verovatno i naš neki dobar rad i neki sistem, pedagoška je dobra prema, pedagogija je dobra prema deci, deca nas vole, koji što naravno i mi su ljubav pružamo njima, tako da eto sama deca dolaze i upisuju se i ostaju, što je bitno.